Ono što je bio zahtev ovog meča je da se promeni malo ritam treninga, kako si rekao, ali Boga mi protiv Nišlija se uvek igra kao da je prvenstveni meč. Koji su osnovni zahtevi bili? Dobro, znate kako, prvo morate shvatiti da smo jako teški, još nismo izašli iz te bazične dela, poslednja nedelja, tako da mnogo smo malo obratili pažnju na taktici, išli smo i u principu najviše pažnje smo posvetili odbrani. To se vidi da nismo dovoljno uigrani u napadu, nedostaju nam playmakera na treningima, Nedavić ima samo jedan odigran određen trening sa nama, a Čerem se krenem dana tu. Malo smo ušli problemi sa faulima, što je normalno. Preostaje samo da nastavimo da radimo, da treniramo. Mene samo jedna stvar hrabri, to je što igramo odbranu, što konačno je ono što sam ja odbranu želeo da kroz igre igramo. Zašto smo stali, ne znam. Biće duboka analiza, naravno sve utakmice ja i analiziram i želim da budemo da se utakmicu bolje. Dobro, ali ovde postoji materijal za onu igru koju ti želiš? Pa naravno, postoji materijal. Vidite, samo organizacija napada, da je malo problem. Mi smo vratili ekipu Niša u život. U jednom trenutku je bilo 31-11 i onda posle toga neočekivano pad, ali dobro, važno da imamo dugu klupu, da možemo da igramo i da možemo da parigujemo. Ovo će biti jako teška ekipa i teško će biti dobiti. Teško je, sigurno će biti mnogo teško da izdobiti svaku ugosti. Kada se igra u režimu treninga i kada se ekipa formira, onda se i ne očekuje da se neke stvari urade kako treba. Ja nikad neću biti alibi trener, ali ovo je utakmica posle 10 vezanih treninga, tako da ne možete da očekujete nešto bolje od ovoga. Ovi momci su stvarno, jednostavno smo pali fizički, to se primetili u drugom delu, da nismo mogli da izvučemo utakmicu do kraja, ali sa dolaskom Rašića i Brojkom Ričevića, to će mnogo biti bolje kada budemo opustili malo treninga. Rekao bih da je ova ekipa po konfiguraciji u prilici da igra možda i brže u odnosu na prošlo. Pa videli sam, veliki broj košava iz kontranapada smo imali, ali naravno, igra još nije napravljena kako treba, ne dajemo i ne igramo na one igrače koji imaju i nismo kroz napad pokazali sav kvalitet koji imamo, tako da je to i normalno u ovom periodu, tako da ćemo vidjeti, ovo će biti jedna ekipa koju će svi pričati. Dobro, ima vremena još.